Testaj drugari, dobrodošli u moju kuhinju. Snimamo odgovore na vaše pitanja i zašto baš u mojoj kuhinji, zato što ću ja da spremam sebi večeru, a nemam kad drugačije da vam snimim, a imamo još jedan razlog tome, a to je isprobavanje kašica za male bebe. Zašto? Naime, ja sam pre nekih nedelju dana imao jednu hirušku intervenciju kod zubara i nešto se tu malo iskomplikovalo cele priče, tako da ja sada ne smem da jedem apsolutno ništa što nije kašasto i nije izblendirano. Tako da sam rešio da evo kupim ove bebeće hrane, da mi vidimo na što to liči i mogu da vam kažem da sam otvorio prvo i probao sam, ja ću vam reći šta je šta, probao sam prvo i kako ovo jede, znači kako oni uopšte mogu bebe ovo da jedu. Nije čudo da deca posle ne vole zdravu hranu i normalnu hranu, šta je ovo? Naime, prvo koju sam otvorio je birano povrće sa ćuretinom bez glutena za bebe 6 meseci plus. Proizvodi Juvitana. Tako da, mogu da vam kažem odmah da ima miris tunjevine. Iz ne znam kog razloga, a uopšte nema tunjevine. U pitanju je kukuruz, šargarepa i ćuretina, čini mi se. Sad ćemo da vidimo deklaracije šta kaže. Ali čini mi se da je to to. Malu decu, da. Okej, da. Ćuretina i birano povrće, a birano povrće imamo kukuruz i šargarepu. Naime, aj živim. Sljedeće je šargarepa i krompir sa jagnjetinom, ja ne podnosim jagnjetinu. Tako da, ako mi se ovo ne bude svidjelo, Luji će se sigurno dopasti. On je jeo to, znaš kada je mata jeo, on to poliže? Jeste, da, on je Luji to jeo. A ovo je za bebe od 4 plus meseci, uzrast od 4 meseca, organski proizvod bez glutena. Možda vam ja kažem ovo je zdravije nego bilo što drugo što mi jedemo. Ali sam shvatio da je baš onako bleh. Zatim imamo breska, grožđe i pirinač. Mislim da je isto bez glutena, bez dodataka šećera. Mislim da je ovo super stvar iz razloga što nema nikakvog dodatka mesa. Mislim da te kaše sa mesom su fuj. Aha, 4 meseca, okej. Imamo kašicu od šljive. I mislim da je ovo super. I ima jedna za laku noć koju ću pojesti pred spavanjem. U pitanju je mlečna kaša za laku noć, griz, jabuka i breskva. Mislim da je ovo super stvar, a ovo je za dečicu isto od 4 meseca. Evo ga, da vidite. Tako da jedem to, pijem isključivo neke sokove koji nemaju nikakvu kiselost i nemaju nikakve šećere. Jer ne mogu prosto ništa da jedem, imam užasne bolove, znači konstantno sam pod brufenima i da bi mogao uopšte da radim i da vam snimam i da funkcionišem, ali nemam kada uzem godišnji odmor, ali bolove je tako da šta je tu je. Idemo kod čeka zubara na preglede, sve funkcioniše onako kako treba u principu, samo što je potrebno određeno vreme da sve to se vrati u normalno i zaraste. No da vas ne smaram, Darko će čitati pitanja, ja ću na pitanje odgovarati, a u isto vreme ću kuvati. Za večeru ću sebi spremiti ćuretinu, to sam naravno morao da uzim leve na ćuretinu. Ćuretinu spremat ćemo jaja, uzeo sam mladi luk. I onda ću sve to da vidim da li ću uopšte moći da jedem u stanju takvom ili ću morati da opet izblendiram sve. Tako da, to ćemo da saznamo na kraju. Vidjet ćemo kako će funkcionisati. Tako da ću ja polako da pripremam svoju večeru, a vi ako budete želeli da vam ja ponekad snimim neki recept za kuhanje, mislim, mene prate isključivo žene, većinom.
I ono nešto malo preostalih muškaraca koji prate moj kanal. Tako da, ako vas zanima neki cooking show, ja ću biti veoma rad da vam snimam neke videe šta ja to radim u svojoj kuhinji. Pa da počnemo sa pitanjima uključen šport. Da li ima krojača na kruzerima? Krojača ima. Obično su to Filipinci i mogu da vam kažem su očajni. Očajni. Jer vi na kruzerima dobijete uniformu koja je, ajde da kažem, već gotova. Znači ne možete vi sad nešto da birate koja veličina vam treba. Dobijete nečiju ili dobijete novu koja je to, koju su poslali. I onda smo mi išli kod tih krojačica da one to kao nešto suze. Međutim, to samo bilo fuj. Tako da krojačica ima, ali da mi pitate gde se prijavljate za krojačica, nemam pojma. Obično znam da su to sve Filipinke. Da li možeš dati savet za kupovinu kvalitetne pegle za kosu, ako preporučuješ neko koje nema kod nas, slobodno navedi značiće, da može lepo i da uvija kosu, da je dovoljno jaka da ispravi afro lokne i toliko kvalitetna da u najmanjoj mogućoj meri isuši i uništi kosu. Unapred hvala. Pa imate GHD. GHD, eto, mislim, GHD nećete naći u Srbiji, to je pegla koju ja koristim i zaista je vrhunska. GHD imate i oni su stvarno brand koji milion godina traje, ništa ne crkava, ništa se ne servisira. Imaju savršene prese i ja imam jednu koju sam uzela, ja mislim, 2014. godine. I radi dan danas, znate, svi snimaka, savršena je, ali ja sam je uzela u Americi. Znam da je sigurno, imate joj u Švajcarskoj, imate u Nemačkoj, tako da možda ćete naći negdje u nekim free shopovima. U Srbiji nema, Aleksandar Cosmetics je nekad uvozio GHD, međutim oni su prestali sa tim i u Srbiji se više ne može naći. Tako da, nažalost, vidio sam da imaju samo neke četke koje su im verovatno ostale, pa kontam da nećete se proslaviti ako budete tražili u Srbiji GHD, jer sam ja prerio sve kada mi treba novi fen i nisam uspio da ga nađem. Pa mi je jedna divna moja mušterija donela iz Švajcarske, već ste videli, ja mislim smo snimali to kada je fen stigao. Čoveče, kako je moguće da ne stariš? Kako nestajemo? U kom smislu? Ne stariš! A ne starim, izvini, daj, nisam razumio. Pa, starim, brate, kako ne starim, ko te lago. Starim, samo se to na meni ne vidi iz razloga što sam ja opsednut kozmetikom. Mislim, što za kosu i nokte znate, ali za lice ne znate. Prosto koristim milion nekih preparata za lice, idem na tretmane ili ih radim sam sebi. A opet, planiram da krenem i te neke teretane i ta neka ludjela, međutim, stvarno ljudi nemam vremena. I kontam da ću uskoro morati da nađem neko opako vreme da se posvetim, jer prešla sam 30-u, to je zakoračio sam u nju i više nema nazad, znači sad sve ide polako. Čekaj da operem, molim te, ove lupe. Moram naći neko vreme za teretanu, to sam već rekao, ali sam zaboravila da vam kažem, ako vas zanima, eto što ja koristim i kako ja radim svoje tretmane lica kod kuće, ja vam vrlo rado to mogu snimiti i pokazati. Prosto rešili smo na predlog jedne moje mušterije da, kako ona kaže, izađemo malo iz okvira. Naime, vi znate da se odgovori na pitanje uvijek snimaju u salonu i da je prosto to takav tip videa, ali prosto ja svaki sad trenutno zbog mog zubnog stanja izbegavam da budem u salonu kad ne moram. Tako da sam kod kuće odmaram i s tog razloga sam rešio da vam snimim sad kad me malo ne boli ništa što se tiče zuba. Idemo dalje. Gde se mogu naručiti stvari od Helen Severde? Nemam pojma. Ne znam da vam kažem, a da vas ne lažem. Iz razloga što ja sam sarađivao sa Helen Severdom i više ne sarađujem i sad stvari koje... Mislim, ja imam njihov kontakt, ali oni su distributeri i prosto nećete moći da kupite kod njih kao fizičko lice. Ali znam, evo, da dosta nekih stvari, na primjer, imate u Cvrletu da kupite u Beogradu. Cvrle ima onako širok spektar stvari što se tiče Helen Severda. Ali opet morate otići da vidite lično, jer na sajtu baš nije najbolje to organizovano, nema fotografije, pravilno što. Koji šampun preporučuješ za kosu sa pramenovima?
Pa što se tiče šampona, možete koristiti Pro Color iz Inebrije koji možete uzeti kod mene kao i masku. Pro Blond, znači on je savršen. Čak imamo Pro Blond sada koji je stigao novi, koji je Lift Therapy. On je mnogo jači, baš je za blajhanu kosu onako. I kosu koja ima blanš, a opet možete koristiti i keratin liniju, na primjer, koja je zaista isto vrhunska što se tiče takvih. To su sve jači neki šamponi, da kažem. Ali ajde, ovaj Pro Blond i Pro, ovaj, Pro Blond... Pro Blond i Pro Color. Pro Color. Možete naći kod mene u salonu ili prosto vam pišite na Instagramu i mi ću vam dati cene i već da li treba da vam se pošalje ili nešto znači tamo. Sad ćemo vidjeti Darka i upoznatimo. Evo vam Darko, čita pitanja. Ovi Darko nije neki lik koji nešto preterano obožava da se snima. Mislim, on voli, nije da on ne voli. On je izuzetno fotogeničan. Darko je neko ko se bavi u glumom i super mu to ide. I ko vrhunski peva. A Darko ima svoj kanal, ima neke svoje videe, međutim, eto, on je to nešto ugasio i ne znam kog razloga, čak su bili veoma interesantni. Ali ovaj, prosto nije bio više zainteresovan za to, pretpostavljam. Tako da ne znam kada će Darko da vam se snima. Eto, imali smo jedan video kada je Darko odgovarao na pitanja i to je bilo onako jedna zezancija pred novu godinu i bilo je katastrofalno iz razloga što se pola ljudi ne ljutilo i svi su nešto to shvatili kao uvrede, mi smo se samo šalili. Ovej, tako da ovej, Darko je opako ljut. Ne znam kada će sljedeći put biti na ovom kanalu. Dalje. Plavuše sam dugo i stalno istu farbu koristim, ali u zadnje vreme mi izrast stalno žuti, a ostatak kose skoro bija, a to je na hrvatskoj. Dobro. Ostatak kose skoro bija. Molim te, preporuči me farbe za kućnu upotrebu, ali da nije puno agresivna, ne promisim da peče. E, ne može. Sad biste vi da kažem, a da ne kažem. Znači, sad nemoj da peče, ali da izvuče belo. Cvrc Milojka nema. Drugo, jako mi je teško vam preporučiti nešto ako niste ovde i ako niste u Srbiji i ja nemam pojma šta vi imate tamo i šta nemate. Moraš naći nekog frizera, ja sam siguran da u Hrvatskoj postoji neki frizer koji je edukovan i koji zna šta radi, sa kojim možda se konsultuješ, ali odmah ti kažem, sve farbe koje trebaju to da je zvuku, pogotovo žutilo, a to je već sa stvar tvojih hormona. Jer ja sam imao klijente i slične slučajeve gde imamo savršenu kosu jednu, samo više izrastak prima u žuto, to je stvar hormona. Takve stvari moraju da se radi veoma agresivnim bojama, ne baš agresivnim, ali sigurno ćete peći i moraju, mislim da su jače farbe u pitanju, tako da nećeš baš proći bez ičega. Da li je podobavezno da nakon tretmana keratinom ne bi trebalo prati kosu narednih 5 do 7 dana ili je samo nekakav mit u pitanju? Nije mit. Ne pere se, nema potrebe 5 do 7 dana, znači vi 24 sata ne smete da vezujete kosu, niti da čačkate, iz razloga što možda prelomite dlaku i da prosto keratin ostane u jednom delu dlake kada popunjava. Keratin je potrebno 22 sata da popuni kompletno dlaku ono što smo mi uradili. Ukoliko vi to ne ispoštujete, to nije to. A 3 dana ne perete kosu iz razloga što možete opet da otvorite tu folikulu veoma lako i da izbacite taj keratin, znači potrebno je samo 3 dana, ne morate 5 do 7 dana, to je ludilo. Opet, zavisi od keratina, se razumemo, svaki salon ima drugi brend i postoje brendovi koji baš onako zahtevaju neke određene stvari. Zar ti nisi 88. godište? Ne, nisam, jesam 90. Nemojte mi nabacivati godine, molim vas. I ovo mi je dosta. Vlado, gde da kupim ljudsku lampu, osvetljenje mi je kriminal. E, ljudi, mi smo kupili Ring. I sad ovo se snima sa Ringom. I uzeo sam Ring u Aleksandar Kosmetiksu. I ja sam prezadovoljan. Nije sad nešto, da kažemo, prejeftin, ali je zaista, zaista dobar. Znači, i meni je super da radi sa Ring. Zaista mi je okej i super i radi posao, tako da vam je moj savjet da kupite Ring i završite priču, pošto ovo osvjetljenje, ove lampice, to ništa vam neće pomoći. Koji fen koristiš ili šta preporučuješ kod biranja fenova za kosu, temperaturu,
da je za profesionalnu upotrebu da se brži one i one i kojeg je prečnika četka što veća ili srednja ozbra. Zavisi, prečnik četke odmah razjasnimo i zavisi od toga što radite. Znači to nema sad da vam ja kažem koja je vama najbolja, a da vas pritom ne znam. To ne mogu ni moja mušterija i prečnik četke da preporučim. A zavisnosti šta radite, zavisnosti koja je gustina kose, koja je dužina kose i sva što nešto. Što se tiče samih fenova, ja sam snimio video jedan u kom vi možete da na početku imate video o fenovima, to je o aparatima koje mi koristimo u salonu. Ja koristim opet GFDR fen koji vi nećete nažalost naći u Srbiji i koji je savršen, imate Diva, Diva Professional, oni su u Aleksandru, a imate ovdje... Diva Professional. Diva Professional, izvinjam se. Znači imate Diva Professional u Aleksandru Cosmetics, oni su vrh, oni su na nekoj toj granici kao GHD, a opet s druge strane imate i... Babyliss. Znači, oni imaju odlične fenove. A sad jone, jone, nisu jone i ostalo, nemojte se bakčiti, ne znam, to mi tako ne potrebno, tako ne biti, ne znam, ili znate radite ili ne znate, jone vam neće pomoći. Gde se mogu kupiti boje za crtanje na akrilu? A, pa ja kupujem akrilne boje, odete u knjižaru i tražite akrilne boje u tubama. Znači u tubama, ili prosto možete crtati na akrilnim noktima, gelovima u boji, gelakovima, šta god vam odgovara, ali ako mislite na akrilne boje, vi na akrilu možete raditi i običnom grafitom olovkom, možete crtati hemijskom, nebitno. A možete, ovaj, kažem opet u knjižari, kupiti akrilne boje u tubama i sa njima raditi. Bilo koja knjižara, sve jedna. Koliko vremena ti treba da napraviš nokte na obe ruke, jednobojne recimo, jer za ovakvu savršenost čini mi se treba dobro 3 sata, meni je trebalo i više kad sam počela. Samo mi reci Darko, koji video u pitanju? Izlivanje i torpiranje balerina. A to je dugačka ona beše balerina, čini mi se da. Pa treba mi jedno 2 sata, oko 2 sata. Ja baš sa mojim polaznicima na obukama razgovaram o tome koliko vremena mi je potrebno i ljudi odmah da mi razjasnimo i neće me niko uveriti da nisam u pravu. Za dobre nokte mora da se sedi. Ono, završim ti nokte za sat vremena, ti pričinu ništa. Za dobre nokte morate da sedite, korekcija je sat i po sat 45, izlivanje sat 45, 2 i to je za klasične. Sve neke ekstremne dužine ide 3, 3,5 sata, 4 sata i to prođe ovako. Ako ste zanimljivi, ako ste duhoviti, ako pričate sa klijentom, moje obuke traju po 8 sati i svaka obuka se završi. Dakle, što ja kažem, evo nas pre kraju, oni kažu za već. Ja kažem, ljudi, pola 8, kao daj ne, za pola 8, kao ono, nema ni 4. Znači, morate da budete takvog duha da klijentu nije dosadni da neće pogledati na sat. Ako pogledam sat, gotovo. A opet, za dobre nokte žene će stvarno da sede. Svi mi razumemo, niko nema problem da sede za kvalitetne dobre nokte, pri koje, kakve, kome god bude pokazala, svi će reći, bog, gde ste radili. E, za to se sedi. A za ono iz zveze možete na sat vremena. Meni od prilike treba neka 2 sata da izlijem balerinu, morate znati da akrilom to znatno brže. 2 sata i da namestim jednu boju. Već ako crtam ili ako je neka komplikacija, onda mi treba možda 2,15, 2,5 sata, ajde maksimala. Ali opet kažem, to je neka, da kažemo, srednje duža. Dužina, sve preko toga mi treba više mnogo vremena, zato što je duže, prosto duže su nokti i to je to. Gde tačno u Srbiji se nalazi vaš salon i koliko košta tretman keratina u eurima? Pa moj salon, ljudi...
Svaki video kreće sa adresom i svaki se završi. U opisu svakog videa imate adresu, kontakte, mailove, sve. Znači, samo malo iščačkajte. Ja kad nešto tražim, ja čačkam, brate, gde god, znači dok ne izrijem. Ali okej, moj salon se nalazi u Beogradu, u ulici Solonskih boraca 4, u pitanju je naselje koje se zove Žarkovo, pripada opštine Čukarici. Koliko je u eurima, nemam pojma da vam kažem, zavisno ste opet od dužine kose, imate cenovnike u našem Instagramu, moje cene su transparentne apsolutno svima, iste su za sve. Možete pronaći cene i lepo tamo pogledati, prebaciti u eure na Google-u i znaćete. Ne znam, nemam pojma koliko je u eurima. Ne znam ni koliko je eure, ljudi, ja sam potpuno van svega toga. To je Darko postao, ja samo radim, on ne plaće. Dalje. Keratin u trudnoći, da ili ne? Možete da ga radite, nije ništa sad sporno, ali ja ako ga savjetujem, savjetujem da to uradite između 4. i 5. meseca, a i opet šta će vam? Ne vidim šta će vam u trudnoći keratin kad se nećete maći nigde, a kamoli posle porođaja. Znači, nema potrebe. Drugo, kosa, to su sve hormoni, da se mi razumemo, vama će kosa se promijeni posle porođaja. Ja nisam za to, eto, dojlje ne smije da ga rade, znači žena koja doje, nikako. A da u trudnoći sad, ne vidim razlog šta će vam, ali okej. Da kažemo da može između 4. i 5. meseca, do 3. nemojte, jer i 3. pogotovo, jer je tu malo rizičnije i sve posle 7. nikako. Mislim, što se toga tiče, užasno isparava, užasno smrdi, ume da peče, na očima nije prijetno. Tako da, iz tog razloga, što biste trpele, brate, i ovako vam je stomak dovoljan, sam po sebi. Da li imate neki savjet kako tamnu brown kosu malo potamniti da ide ka crnoj boji? A to uzmete crnu farbu, pa se obrvete. Zavisi, zavisi, opet kažem, od... Ja ne mogu ovako... Nemam ja pojma, ljudi, koja je vaša boja na kosi. I ne mogu ovako preko komentara sad da vam kažem da li je to vaše malo svetlo-tamno ili je sve smeđe ili svetlo smeđe ili je... Nemam pojma. Znači, za takva pitanja morate doći kod mene u salon da ja to vidim lično i onda ću vam reći šta mislim. A ovako da vam preporučim ni farbu ili... To ne mogu, sad nije da ne želim, ne mogu, nemam pojma šta da ti kažem. Eto, uzmeš crnu pa se prefarbaš, eto, to jedino mogu da ti kažem, zato što ne znam koja si smeđa trenutno. Je li nužno znati nemački jezik za rad na kruzerima ili udavljen engleski? Nije uopšte potreba nemački jezik. Oni obično kažu da su vam potrebna dva svetska jezika. Jedan je engleski koji morate da imate, a drugi je taj dodatni jezik, jedan od 5 svetskih jezika, to su vam španski, francuski, italijanski, nemački i ne znam još neki. Od toga mene niko, ja sam prijavio engleski, stvarno me niko nikad nije niti tražio, niti pitao. Svi pričamo, brate, engleski, tako da vam ne treba nemački na kruzeru uopšte. Gledam jučer tvoj video o vrstama gelova i danas pokušam raditi s onim jako gustim gelom, međutim teško se raspoređuje, kao žvaka je gust, ali se ne razlijeva, što je super. Uspjela sam jedan okat napraviti s njim, trajalo je 5 minuta pa sam odustala i uzela ređi gel. Ali radi se o IBD gelu koji je skup pa bi ga htjela iskoristiti ipak. Može li neki savjet ako postoji caka koja bi pomogla? Ne razumem, je li taj gušći IBD? Ne znam, ja ne radim sa IBD-evim gelovima, nemam pojma što da vas savjetujem. Ako vidite da sam ja u videu koristio jedan brand gela, to važi što sam rekao za taj brand, ne važi za bilo koji drugi brand ili bilo koji drugi gel. Ono što ja trenutno vidim i sa čim radim, to je to, ne mogu vam sad reći e, znaš što ti je za sve gelove, nije za sve gelove. Isto me neko pitao, možda ćemo doći do tog pitanja, ali zaboravit ću.
Neko me pitao, pošto sa kurim tretman se radi naopako na prljavu kosu, pa me neko pitao da li sve to važi za sve šampone da ne bude posle crc mrc. Ja sam već u videu rekao da je to isključivo za sakure sa kurim. Koji brand farbe koristiš? Inebria, trenutno. Imam ih milion, da vam kažem ljudi. Imam Inebriju, imam nešto Helen Severde što mi je ostalo, imam Young Edelstein, imam nešto Matrixa isto što mi je ostalo. Koju podlogu koristiš za French? Ako, vjerovatno mislite na totalni French, koristim ako u pitanju gel, NG Cross, tik, jedinicu i četvorku, čini mi se. Ili trojku, jedinica, trojka, jedinica, četvorka. Mislim da je jedinica četvorka. Da li sme da se koristi gel u boji preko akrila ili to mora da bude akril u boji? Može, ja uvek radim gel u boji preko akrilnih noktiju. Ove, ne mora da bude ne mora da bude akril u boji. Nastavit ću sa kašom dok odgovaram. Znači, klupica mi je gotova, mislim da je dovoljno sitno i da ću moći ovo da pojedem. Tako da, ne znam se iskreno. Nek se ohladi, malo nas ne vruće. Da? Za neznalice kao što sam ja, da li uvek ide preliv na pramenove ili može i farba? Pa preliv jeste farba. Jedna vrsta farbe. Ove, preliv inače određeni tonovi boja se mešaju sa prvoposlatnim hidrogenom i sa šamponom i zatim se sve to preliva preko, znači u pitanju je farba. E sad vi možete da farbate, ali nisam ljubitelj da držite farbu na glavi preko pramenova zato što ćete prefarbati te pramenove po njišnjim sturama. Koji je po tebi najbolji blanš da može sa neke petice da podigne na desetku? Kako odraditi preliv sa nivo 11 da kore ne povuče na žuto? Ne možeš... Prvo ne možeš sak 11-ice da radiš preliv zato što je to jako visoko i odići ćete na žuto sigurno. To je jako visok ton. Što se tiče blanša, ja ih imam 3, 2, 3... 5 blanša u salonu. Helen Severde ima odličan blanš 9+, njihov baš onako vuče. Od Inebrije je jako dobar krem blanš sa keratinom i arganom i on dobro vuče. On je bez amonijaka, tako da može dugo da stoji, baš onako možete izvuče dobro boja. Šta znam, imamo violet blanš iz Inebrije, on isto može da dosta izvuče, tako da nemam pojma ljudi, mislim. Što tiče blanševa, imate dosta blanševa, ali sve su to profesionalni blanševi. Tako da, pa u principu, većina njih može da ti izvuče od petice do desetke. Jedanestice. Do desetice, to može svaki. Desetice. To može svaki malo. Da li bolji aceton ili iz Aleksandra sredstvo za skidanje laka sokov? Pa, imaš u depilu sokov za gel lak. Imate i uskoro stiže akrilik remover, sredstvo za skidanje akrila. A možete i aceton, ali opet sa acetonom bojim se da nećete naći takav aceton kakav je potreban da to skine. Da li istina da preliva žuti kosa? Ne. Jeste ako mi se ne uradi kako treba. Frizerske obuke, da li je 100 evra svaka obuka ili se jednom plaća? 100 evra je svaka pojedinačna. Da, jedan dan je 100 evra. Da li radiš air touch tehniku? Nemam pojma ljudi šta je to. Ne znam, znači eto to, taj komentar sam video i to sam prvi put čuo. Ne znam, eto ja nešto da ne znam, nemam pojma. Malo, ispišite mi nešto šta je to, ne znam. Da li možeš snimiti video kako napraviti baby boomer sa gel lakovima? Snimit ću vam video, ništa lakše. Nećete čekati kao za gel. Snimit ćemo video. Za gel lak mnogo je lakše i za gelovu boju još lakše od gel lakova. Da li bi mogao da snimiš kako pravilno otupijati nokte? Mogu, ali vam otupijanje je drugačije za svaki oblik. Nije isto za svaki oblik ne otupijate isto nokte. Opet, ja imam neki svoj fazon otupijanja, ne mora da znači da svi otupijaju tako.
Evo ga Luja. Hoćeš da probaš ti ovo Luki? Ovo je meni stvarno ružno. Da ćeš da probaš mako. Da se sviđa, dođi da vidiš, ajde. Ajde mi ti, ajde. Dođi bubu. Se dopada ovo, vidi. Izgleda mi se dopada. Možeš pojesti to, da ti sipam. Da li će često biti obuke ovakvim redom, misle se na frizerske, ili opet nakon par mjeseci? Pa neće biti konstantno frizerskih obuka i mogu da vam kažem da sam malo onako i... Pa nisam razočaran, doleko bilo što bi razočaran, on bi bez veze. Jer vas mali milion me pitalo za frizerske obuke i kada smo ih uradili nije se baš nešto odziv, nije bio nešto wow, da padam u nesvest. Tako da, ukoliko ne bude zainteresovanih, neće ih biti, jer prosto što bih ja gubio dan i pravio oblike ako nemam zainteresovanih. Tako da sve to zavisi od zainteresovanja ljudi koji žele da dođe na obuke, koliko vas je. Čekam te sa šminkom da i to područje rasturiš da vidimo ta umetnička dela. Pa, šminka ću se, ne znam kad, nekad, samo malo da, Luja definitivno voli ove kaše, super, neću joj baciti. Definitivno moram naći vremena, sad da li ćemo, imam čak i neki klijenti koji su pristali da ih šminkam. Biće i toga, samo da moram da obrijem bradu, a to mi je tako dnevno. Morate znati da šminka nije nešto za šta ja živim, ali okej, mislim, snimit ćemo neke videe za to. Samo malo da ugrebim vremena, jer sad mi je baš haos, stiže Sarajevo, posle toga je Salon kozmetike u Beogradu, klijenti, salon, snimanja, baš imam dosta stvari koje moram da završim trenutno. Da li planirate u Crnoj Gori raditi obuke? Pa, ja planiram, ali neću ništa da mu obećavam, znači trebalo bi nešto da bude ove godine, ali ja zato još uvek nemam ništa tačno potvrđeno, tako da moguće da će ih biti. Šta bih ja mogla od vatrena crvene boje, gde je jedan deo još oštećen od planša, da posvetlim ili neko šatiranje, ništa. Ili balijaž? Ništa. Dogodno isečeš taj deo koji je od planša, ne možeš. Može li snimak objašnjenje postavka šablona, izlivanja? Pa može. Pokazat ću vam kako se postavlja pravilno šablon, nije nikakav problem. Nije ništa teško, izuzetno je lako, u pitanju je neko ukrajanje. Opet ima tu neke teorice koje ćemo preći, koje morate da znate, ali nije ništa komplikovano. Možete li mi reći koliko se vremena radi keratin? U salonu se radi nekih sat i po. U salonu je nekih sat i po, dok na kosi vam stoji 3 do 4 meseca. Ajde, probamo ovdje da imamo naš lunđer. Na koju brzinu staviš turpio kad radiš sa dugim plamenom oko zanoktica? To sam već pričao u nekom videu. Od 10 do 15 hiljada obrtaja u minuti od prilike brzine. Luja me gleda kao da nikad ništa jao nije, kao da nikad neko sirače. Planujem da mu otvorim YouTube kanal. I da pričam umjesto njega, bit će to smješni video. Tebi pričam. Za Black Pepper, zašto ne bi mogli ovaj tretman da radimo sami sebi kod kuće i jednostavan proces? Zato što ne bi se zakupiti kućiće Black Pepper. Sam tretman nije namenjen za kućnu prodaju i nije moguće ga kupiti ga kod kuće. Iz tog razloga ga ne možete raditi. Zašto je to tako? Nemam pojma, tako i Nebrija odlučila. I to čak ne je naša, nego italijanska. Znači, glavno je Nebrija da se to nije proizvod koji se prodaje za kućnu upotrebu, nego samo oficijalni salon koji rade sa njima i to je to. Nije do mene. Nije do mene. To je to. Ok, mogu da jedem, što je super stvar, ljudi. Ovo je prvi put da ja ne osjećam nikakav bol dok žvaćem posle 6 dana. 6 dana sam u agoni svaki dan, znači pod bolovima, presadijam se jedan. I hvala svim mojim divnim klijentima koji su bili, koji su zvali da pitaju kako sam.
Tako da uživajući sad u ovoj hrani. Ako imate još neko pitanje, slobodno mi postavite. Nadam se da nikom nisam ostao dužan odgovor. Ako jesam, izvinjavam se, imam vas zaista jako puno. To bi bilo to iz moje kuhinjice. Koliko želite, eto, snimit ćemo još neke video ako vam je ovo uopšte bilo zanimljivo. Mada ovdje smo gledali na pitanje, smo snimali kuvanje. Ono bilo samo, eto, deo videa. Snimit ćemo eto šta ja umim da vam kuvam i planiram da vam snimim neke, jedna zanimljiva stvar, odaću vam o čemu se radi. Radi se o, dođi miški, radi se o, hoćeš kod mene gore, hoćeš se podbiriš sa njim, kaži ćao, kaži ćao. Radi se o tome da sam ja kod Darkove mame pronašao jednu knjigu. Ja ne znam kada je knjiga pisana, da vas ne lažem. U pitanju je knjiga koja ima sve moguće recepte kozmetičke na bazi kućnoj, mislim, možete da ga pravite. Tako da ćemo mi iz te knjigice čitati te recepte i ja ću probati nešto da pravim. Tu ima i maske za lice, i maske za kosu, i paste za zube, i ma, svašta nešto. Znači, odlična knjigica i mislim da ćemo snimati malo ovdje u kuhinji kako se to pravi i prosto da imate eto, mogućnost da namislite nešto iz sebi, što da ne. Tako da, to bi u principu bilo to. Ja vas vidim u nekom od sljedećih videa, da tada vodite račun o svojim klijentima, volite ono što radite, budite divni i dobri jedni prema drugima i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao! Samo ti kažem što da bilo što radiš, onda se pipaš da se češaš i to je pripremaš hranu. Dobre, okej. Stavi pauzu, moram samo da uzem jaja. A možda i ne možeš staviti pauzu, nego mi snimi ovako kako se jadem patim. Morate znati da šminka nije nešto za čega ja živim, ali okej.